profesorka, baš mi je drago da vas vidim. Čujemo se, tu ste. Tu sam, čujemo se i vidimo. Pa dobro. Znate šta, mi smo toliko puta razgovarali i hvala vam, vi znate da ovo ide posle na YouTube. Ok, i moja ideja je i bila ta, da napravimo neki kanal gde ćemo tako moći da pričamo o raznim temama, gde će razni ljudi dolaziti da razgovaraju, da se postavljaju pitanja, pa sad možda nekome to bude korisno, možda neko iz toga nađe neko zadovoljstvo. Sad mene zanima kako ste, prvo to. Pa, vrlo dobro danas. Kiša je, tmurno, ne mogu da idem da šetam, pa baš ta spoljašnja atmosfera nije okej, ali što se tiče unutrašnje u redu je. To je super što je tako, jer u suštini o tome sam i hteo da razgovaramo. Pre neki dan smo zapravo imali odlično ovako jedan lični razgovor posle duže vremena i to je to pitanje, zadovoljstvo unutar određenih okolnosti. Sad, pošto ovo nije naš razgovor samo za vas i mene, onda čisto da znamo. Znači, ja bih želeo sa vama danas da pričam ne kao sa, ne znam, svojom profesorkom, prijateljicom i tako dalje, već bih da malo izeksploatišemo te vaša psihološka znanja i kvalifikacije, rad u oblasti psihoterapije, pored toga naravno mi smo se upoznali kroz to što ste vi sociolog religije i tako dalje. I ja bih baš o tome želeo neka krene sa tim pitanjem. Znači, okolnosti su takve, kiša je, ali nije samo kiša i sada u tome treba naći zadovoljstvo. Znači da se čovek osjeća dobro bez obzira na okolnosti. Pa, možda je to mudrost najveća koju treba ostvariti prvo odlukom, a drugo iskustvom ili organizacijom. Evo, za mene je organizacija ovako jedna moja jača osobina i umem da organizujem sebi rad i u svim trenucima nikad mi nije dosadno i nikad ne znam šta bih sada sa sobom, jer agenda uvek stoji i u određenim okolnostima znam da se organizujem. Tako kada je loše vreme, onda dosta radim. Inače, kroz moje životno iskustvo od možda školskih dana, leta sam volela da provodim na otvorenom prostoru, pored reke, na moru i na sunčanju, tako da mi je odmor bio zaista uvek ispunjen i pun radosti i umela sam da uživam, a mislim da to svi ljudi umeju ako ih nešto ovako ne spreči, a da nisu toga svesni. Kada dođe septembar, onda mi je bila najveća radost škola, učenje i tako preko zime, kad je vreme loše, za mene je rad ono što me ispunjava i učenje, čitanje. Pa eto, sve okolnosti ove koje su ovako predvidljive, da znamo proleće, leto, jesen, zima, što je opet lepa raznovrsnost na našim prostorima. S druge strane, neke druge socijalne okolnosti mogu da nas spreče i da nešto bude, ali adaptabilnost je ono što karakteriše ljudsku vrstu i mi se uvek prilagodimo toj situaciji i ostanemo normalni. To je to. Sad, šta je ta granica normalnosti? Šta znači ostati normalan? Da, ostati normalan, to šta znači normalan čovek, to je fantastično pitanje, jer granice nisu uvek jasne, definisane, opet zavisi od čoveka, prilike, temperamenta, ali u suštini biti normalan znači imati mir, znati ko si, šta si, odakle si, gde si, znači jedna orijentacija u vremenu i prostoru i kontrola osjećanja ili ponašanja, naravno i jedno i drugo, u funkciji produktivnog i korisnog, funkcionalnog, znači čovek nije normalan kada se ponaša destruktivno, kada odskače, iskače iz realnih okolnosti. Princip realnosti je ono što definiše normalnost. Znači, normalno je da kad je kiša, ja znam šta, neću da idem da kisnem, da se razbolim, da idem bosa, bez kišobrana. Mislim, to bi bilo nenormalno. Biti normalan znači uzeti kišobran ili ne ići kad je oluja i kad grmi znati kako čuvati sebe. Eto.
Vidite, sad te okolnosti, to je ono što je meni vrlo interesantno. Vi kada kažete, sad kada su ovakve okolnosti, ovo je sada pitanje, ja pod okolnostima u ovom trenutku i to je sve nas zakačilo, sad nekoga je više zakačilo, nekoga manje, pa zavisi ko se gde zatekao, pa zavisi opet i u kakvim je zemljama kako ceo ovaj problem sa ovom, na primjer, pandemijom sprovođen, jer mi sad svi još uvek živimo u tome, pored svih onih drugih stvari koje se dešavaju, živimo i u tome. I sad vi kažete kada je, ne znam, kiša ili kada je tako neka okolnost, idemo ka radu. Usmeravamo se na rad. Meni je isto to tako bilo i u Kini, rad, sedenje kod kuće, više vremena za hobije, nema gubitka vremena da se negde ide, da se od neku dolazi. A vi znate da je na globalnom nivou, bar se takav utisak čini, sa ovim promenama i zdravstvenim i tako dalje, upravo rad, ono što je mnogi ljude sputalo. E sada, to je to, da se radi više, ali šta da se radi? Za mnogi ljudi sad to pitanje šta da se radi i kako se sa tim stvarima nositi u situaciji kad nema šta da se radi, kako bih rekao, u onom materijalnom smislu, dakle ono što donosi, ja ne znam sad da li je to pitanje mnogih ljudi, to recimo nije za mene pitanje, ali mi se čini da to može da bude značajno pitanje. Čovek se kroz taj svoj rad ostvaruje, onda ako nema mogućnost da se kroz taj svoj rad ostvaruje, urušava mu se slika o sebi, postaje platežno manje sposoban i onda sad uz to urušavanje slike o sebi javljaju se i neki drugi problemi sa kojima se treba nositi, živeti, preživeti sve ovo i ostati normalan za ono što dolazi posle. Da, pa rad inače je jedna od karakteristika zdravog čoveka. I ako čovek ne radi u bilo kojim okolnostima, onda je već simptom u pitanju. Mi imamo potrebu da radimo, deca imaju potrebu da radimo i mi smo kreativna bića. U suštini kad ne znamo šta da radimo, to jest kada smo sputani okolnostima kao što je sada ova pandemija, onda nastupa na scenu kreativno mišljenje. Ljudi postaju kreativni, izmišljaju sebi poslove, stvaraju nešto što nikada do sada nisu i snalaze se na poseban svoj način. I ovo vreme zaista je iznedrilo brojne aktivnosti koje se ne bi setili niti radili da je neko vreme kada sistem funkcioniše kako treba. Dakle, mi imamo ovde pitanje normalnosti društvene situacije, sveta u celini, pa onda u jednoj državi. Obično su problemi do sada bili na lokalnom nivou. Nije ceo svet bio u problemu, već lokalno. Pa i kad su bili svetski ratovi, nisu baš sve države bile uključene. Međutim, sada je posebno to što su svi u problemu, ali taj problem je više psihičke prirode nego fizičke prirode, jer je indukovani strah. Dakle, mediji su kao jedna mogućnost informacije i dostupa do ljudi i u najsiromašnijim državama ljudi su sebi priuštili TV prijemnike i antene i oni ako nemaju ništa drugo imaju sredstva informisanja. I upravo je to sada u funkciji izazivanja straha kod ljudi, što je veliki problem za psihičko zdravlje i za normalnost. I sada je teže biti normalan kad je sve nenormalno u svetu, nego kada je normalno pa onda mi pojedinci iskačemo. To sam hteo da vas pitam, ja sam ostavio to pitanje da prokomentarišemo šta je realno, šta je nerealno, gde je tu uloga medija, meni je to bila ideja da bude poslednje, ali neka krene onda ovim pravcem u kojem ste krenuli. Znači sad šta je realnost? Da li je sve to tako nenormalno? I kada govorimo o medijima, sad moramo to opet posmatrati na jedan modern način u smislu da mediji više nisu samo tradicionalni, već su sada i društvene mreže se u stvari, u engleskom se sve više koristi taj izraz socijalni mediji, dakle i njih koristimo kao izvor informacija, kao jedan medij, informacija o pojedincima ili pak nekih tako informacija na Facebooku možete da saznate i da popunjavate upitnike, na primjer o vakcinama i tako dalje. Dakle, šta je sada realnost i kako nam sliku o realnosti ti mediji pružaju i da li je to sad samo crno-belo, da je sva ta slika uvek samo negativna ili samo pozitivna. Ja imam utisak da društvene mreže
šalju jako pozitivne slike, odnosno ljudima omogućavaju da prikažu najpozitivnije sa svoje strane, pa možda u nekom ćošku plače, ali na Instagramu i Facebooku sve savršeno izgleda. Sa jedne strane, sa druge strane ovo bombardovanje tim negativnim informacijama. Šta je sada tu realnost? Sad je realnost virtuelna. Sada imamo više realnosti. I sada ja mislim ovako iz pozicije pojedinca čoveka da je najbitnije da čovek bude dovoljno vičan da pronađe svoju istinu, pošto je istina slojevita, pošto je ona, znači ovako, ako gledamo pozitivno, društvene mreže su jako dobre u ovom trenutku jer one brišu monopol nad istinom. Da njih nema, onda bi istina bila jedna. Ali ako je ta istina zloupotrebljena, to jest kobajagi istina, onda smo u problemu. To je znači dominacija jednoumlja. Ako se želi nešto postići, onda se na taj način lakše postigne. Ali društvene mreže su dale pojedincima mogućnost upotrebe i afirmacije lične istine. I sada u tom pluralizmu mi kao pojedinci treba da vežbamo da dođemo do istine. Ne bih rekla da je ona u plastu sena sakrivena, ali jednostavno i to nam je posao. To je neka vrsta intelektualne borbe za opstanak, dolaženjem do pravih informacija i prepoznavanjem lažnih informacija. Ovo ludo vreme možemo okarakteristati tako da je to sada specifično nešto novo u čemu mi treba da se snađemo. I mi smo izazvani da se ponašamo mudro u funkciji zaštite sebe, svojih i tako dalje, jer se nešto čudno događa. Znači, ceo svet se ljulja i samo oni koji imaju kritičko razvijeno mišljenje moći će da budu mirni jer će razumeti o čemu se radi. A poruke su lude, znači i sve informacije su duple. I jeste i nije, i ovako i onako. I ne samo da kaže, otac kaže jedno, majka kaže drugo, pa si ti sad snađi, nego iz istog izvora dobijete kontradiktorne poruke i to je ono što ljude izluđuje i čini ih nesigurni. To je ono čemu smo i pre neki dan smo se dotakli. Da li je ovo vreme ludo u onom smislu reči da je luđe ili manje luđe od bilo kog drugog? I to je još jedan taj deo oko kojeg bih hteo da prokomentarišemo uopšte ulogu medija. Znači i uopšte stvaranje određene slike na osnovu medija. Jer živeti, vi znate, ja sam živeo u Kini i to je jedna velika ljubav mog života i divna stvar koja mi se dogodila i to je mudrost. Istok je mudrost, tamo se uče neke druge životne filozofije i tako dalje. Svaki život svakog čoveka je specifičan i svaki život ima svoje izazove. Od Amerike do onih tamo ostrva oko Novog Zelanda. I život je uvek bio jednako lak ili jednako težak. Pa neko se rodi kao aristokrata pa opet pati ceo život. Ne voli ga onaj koga on voli i tako dalje. Ili ovaj ima ljubav, ali zato nema novac i tako dalje. Mene to zapravo zanima, da li je realno reći da je sadašnja stvarnost nešto mnogo luđa ili manje luda od neke druge stvarnosti, ili ipak postoji određena slika pod kojom se taj utisak kao takav kreira. Pa sad mi mislimo, sad smo mi nešto jako posebni jer živimo između 2019. i 2021. u nekom jako posebnom životnom razdoblju i svet se ljulja. Pa kad se nije ljuljao? Zar se nije ljuljao sa, ne znam, dobro, to je vaša ideologija. Dobro. Eto, to je to. Da. Dobro, zanimljivo pitanje. Tu su sad potrebna istraživanja, ali ja mogu da pričam iz opšteg utiska. Iz istorije, a pitanje je sagledavanje istorije. Tebe sada interesuje razvoj čovečanstva, ljudske vrste uopšte i život na ovoj planeti. Je li ova realnost zaista drugačija? Jesmo li mi sad kao u nekom jako specifičnom, drugačijem, u nekakvim jako specifičnim izazovima, osim što imamo
savremenu tehnologiju, dotok informacija. Neke viruse više nemamo kojih je nekada bilo, sad zato imamo neke druge, znači menja se svet, menja se i naša vrsta. Znači, uopšte mene taj moment baš interesuje. Da li mi možemo zaista reći da mi živimo u nekom jako specifičnom periodu ili je to slika koja se iz nekog razloga kao takvom promoviše? Dobro, ovo o medijima, to ćemo pričati kako mediji predstavljaju tu realnost. A sama realnost kakva jeste, kako je ja vidim iz moje perspektive, a to je da je ona specifična po tome što su ekstremi se pojačali i distanca između krajnosti se povećala. Znači, dijapazon varijabiliteta je povećan što se tiče mogućnosti i ekstrema, saznanja, tehnologije, uopšte drugačije. Možda je civilizacija bila pametnija, možda su ljudi bili ranije, pre 2-3 hiljade godina napredniji, intelektualno, emotivno, kako god, ali nezavisno od toga, definitivno tehnologija je danas takva da omogućava zaista veliki pluralizam. I teško je čoveku se snaći u tome, jer evo to postmoderno društvo je ono koje mi opisujemo sa brojnim istinama, bez dominacije nečeg jednog. Sada meni se čini da ova pandemija je doprinela nekoj vrsti integracije sveta i ponovnog vraćanja na jedno. Dakle, kao da se svet toliko rasturio da je bilo potrebno povezati ga. I možda se mediji u tome našli da su fokusirali se na negativno i na to da smo mi, eto, ipak smo mi svi ljudi, svi smo ranjivi, svi smo u opasnosti, život je doveden u pitanje. To je jedno. Ono što sam htela da ti kažem, kad smo pisali udžbenik sociologije, sada sociologija je nauka o društvu i ona prati razvoj civilizacija, upoređuje prirodu i društvo i bavi se sociološka futurologija, a ima i sociologija kao istorije. U toj sociološkoj futurologiji je pitanje kako će se ovo društvo razvijati u budućnosti. I jedan moj student, Bojan Panaotović, kada smo mi pisali udžbenik sociologije, mi smo ga pisali na način postmodernog razumevanja istine, gde smo se svi uklopili. Nisam ja kao profesor pisala to je tako, nego smo svi mi zajedno, moji studenti, pisali svoje razumevanje. Na primjer, njemu je dopala lekcija Budućnost sveta. I sećam se da je on kao mladi sociolog, a ujedno i sklon istočnjačkoj mudrosti kao i ti, napisao vrlo negativno predviđanje razvoja društva. A budući da smo mi pisali udžbenik za srednju školu, za srednjoškolce, ja sam ga pitala šta ti misliš kada bude učenik srednje škole koji je pun života i perspektivu života treba da ima, kako će ga ova lekcija nekako dovesti u depresiju i beznađe, jer ovaj svet nema perspektivu, doći će, bit će, ne znam šta tako. Znači, šta je problem? Evo, ako gledamo demografiju, to je jedna sociološka disciplina. To je o tome kako se populacija povećava. Onda gledamo resurse, pa šta će biti sa ovom tehnologijom, sa ovim izvorima nafte, ne znam čega sve, šta će biti sa poplavama, sa glečerima, šta će biti, znači priroda i društvo su uvek nekako, trebalo bi da budu u mudrosti povezani, međutim čovek se izdigao iznad prirode i počeo je da je toliko eksploatiše da ona više nije mogla da podnese. I sada smo došli negde da mislimo o tome i eto, ta paradigma se provlači kroz potrebu da život opstane. I vidim da mnogi imaju tu tendenciju da iz ove pandemije izvuku korist u smislu povratka prirodi, poštovanje te prirode, jer ona nam je dom. Ako mi njega ne sačuvamo, džabe nam odlazak na mesec, ko će to tamo otići? Kad imamo već svoju kuću.
Meni se sviđa taj pozitivni moment, to o čemu ste govorili, da nekako možda kroz celu tu priču medije i fokusiranja na negativno zapravo dolazi se do toga da nas na neki način fokusiranje na to negativno u stvari usmerava na ono što nam je zajedničko svima kao ljudskoj vrsti, a to je da svi smo na isti način ranjivi i na posledku svi smo ljudi. Meni se jako dopada taj stav, eto, dok sada smo toliko puta i razgovarali i imali raznih radionica, ali nisam uočio to i to mi se sviđa iz još jednog razloga što i meni je negde utisak da iz cele ove situacije, sada taj izraz više nije toliko popularan kao što je bio 2000, kad je ovo počelo, 20. ne? Da, nova normalnost, resetovanje sveta i tako dalje. Sada je tu bilo da li će biti, da li je to dobro, da li ne. Jer i moj utisak je da iz ovoga mogu izaći mnogo dobre stvari. Upravo ta kreativnost o kojoj ste govorili, pre neki dan smo pričali, da sad ne duljim cijelu priču, ali i filmsko stvaralaštvo i kreativnost mladih ljudi i čak i to prebacivanje filmske umetnosti i obrazovanja na online, na neki način sve to čini transparentnijim. Tako da u suštini jedna jako negativna situacija koja stvara razne frustracije u životima svih nas, kod nekoga manje, nekoga više, najbolje bi bilo nikakve, a opet kad se realno pogleda pitanje koliko će zaista možda dobrih stvari iz toga izaći, koje same po sebi, pitanje da li bi opšte i čovečanstvo na drugačiji način spoznalo da nema ovakvih katastrofa. Sada, ja sam želeo da mi pričamo o tome, pošto je i to moderna tema i dosta se o tome priča, psihijatrijska oboljenja, tokom pandemije, posle pandemije. Meni je vrlo simpatično kada sam još živeo u Kini, pa onda su posle prvog onog lockdowna u Wuhanu neki naši mediji objavljivali, ja sam pratio naše, italijanske i britanske medije, to mi je referentna tačka i malo američke, ali Amerika je daleko. I vezano za to, neka istraživanja su rekla da se broj brakova smanjio u Wuhanu nakon lockdowna, ljudi su bili zatvoreni pa su shvatili da nisu kompatibilni i krenuli su da se razvode. Moj utisak je po društvenim mrežama tako raznih prijatelja da to može biti tako, a sa druge strane parovi, pogotovo mladi ili sami, sede više vremena zajedno, pa im se uvećavaju porodice. Znači uvek ona dupla perspektiva, može ovako, može onako. Mene zanima, pošto se priča o tim psihijatrijskim oboljenjima i uvećanju psihijatrijskih oboljenja, a vi radite psihoterapijsku praksu i radite i porodičnu terapiju i sa tom namerom sam i želeo danas da razgovaramo, da li vi u ovom procesu, dok traje sve ovo, možda primećujete, da kažemo, uvećanje nekih psihijatrijskih oboljenja. Dakle, ja ne bih voleo da pričamo u onom smislu kako se to u tradicionalnim medijima. Posle ovoga ćemo da očekujemo suicide, depresije, anksioznost i tako dalje, već me zanima realno, eto, iz svoje psihoterapijske prakse, da li primećujete neke promene? U smislu da vam, kao što ja primetim da mi u septembru dolazi više studenta koji žele da uče srpski i hrvatski nego u julu. Da li u tom smislu vi osjećate neke oscilacije i kroz te oscilacije možda neke vrste psihijatrijskih poteškoća, psiholoških problema, emocionalnih problema učestalije nego ranije? Da, tu bi bilo najbolje sociološko istraživanje, da se prati, da se ispita. Evo ja što na osnovu prethodne paradigme u istraživanju mogu da primetim. Znači, nezavisno od toga da li smo u teškoj situaciji sada. Ja sam radila istraživanje self-koncepta mladih adolescenata i pratila sam na 10 godina, znači posle 10 godina iste škole, iste gradove sa istim upitnikom koji meri stepen odnosa prema sebi, stepen psihičkog zdravlja i dobila sam da se za tih 10 godina pokvarila slika o sebi kod mladih, da su postali impulsivniji i nesigurniji u sebe. Što znači da je to sada tendencija, da je to trend pogoršavanja, kao što se ispituje stepen inteligencije kod mladih i kako generacije idu, primećuje se da je nivo inteligencije slabiji. To je sada jedna generalna priča. Isto za psihičko zdravlje.
Kada sam ja počela da radim na Institutu za mentalno zdravlje 1986. godine, ja sam tada imala već utisak i počela da pratim šta se događa sa adolescentima, ali u svakom slučaju tada je bilo već, znači 50% smo mogli da kažemo, ima mladih koji imaju neku vrstu problema. Neku vrstu od svih brojnih problema koji postoje, dakle 50% ljudi u adolescentnom periodu je sa problemima. Sada, da li su to samo psihički problemi ili oni prerastaju u psihijatrijske probleme, da li su krize koje se javljaju kod adolescenata, kod mladih ljudi normalne zato što je to period tranzicije od detinjstva ka odraslom dobu, ili je to već uvertira za neke ozbiljne probleme kasnije, ali definitivno ljudi se nose sa svojim problemima, sa konfliktima, frustracijama. Da, ali me zanima da li... Oprostite. Da, ovo sada šta će biti sa ovim vremenom? Ona izreka koja kaže ono što me ne ubi, ojača me. Dakle, iz ove situacije mnogi će izaći ojačani, poradit će na sebi, vidjet će svoje snage i svoje slabosti i bit će jaki. Znači, preživeli su ovo, neće se plašiti više, prevazići će strah, dok će drugi podleći tom strahu i postati baš, početi da piju lekove za smirenje i tako dalje, imati probleme sa spavanjem, biti dezorijentisani i onda sada je pitanje, hoćeš li da budeš zdrav i da se boriš sa životom ili ćeš se prepustiti kao evo struja ide ka, što si rekao, destrukciji, svi ćemo izginuti i diži ruke, gotovo je. To je odustajanje, ali borba nas čini jačim i aktivan odnos. Znači, nema pasivno sedi, gledaj i čekaj šta će biti, nego kreći, ako je poplava, stavljaj branu, ako je kiša, pravi štit ili idi u kuću, radi nešto. Znači, aktivan odnos u ovom periodu, nema pasivnog čekanja. I najveći problem je bio to zatvaranje. Zatvori se, sedi, čekaj da prođe, a ono ne prolazi, a ti atrofiraš. Znači, nema prepuštanje atrofiji. To što ste rekli, neko će reagovati ovako, neko će reagovati onako. I to je jedno od pitanja koje sam pripremio, ali ali sledit ću vaš tok razgovora jer inspirativnije je. Da li kod ljudi koji su skloni, koji su na primjer jedan tip karaktera ili onaj tip karaktera, pa imamo, ne znam, introvertni tip, ekstrovertni tip, pre neki dan smo razgovarali, pa kad ste rekli ja sam zadovoljna, ja sam rekao pa zadovoljan sam ja s jedne strane, ali malo sam i nezadovoljan jer sad ne znam kako da stignem u Brazil i tako. I to je sad svako je za nešto zadovoljan, neko nezadovoljan. Sada, kolika je... Pričao sam vam i to da postoji jedan jako dobar kurs koji je uradila jedna ruska škola i u tom kursu koji se tiče kliničke psihologije različitih karaktera, tu je data podela od 16 ili 22 karaktera. Dakle, sve ono što smo učili u srednjoj školi, ona 4, pa sad je to kroz modernu kliničku praksu i psihologiju razvijeno. I sada tamo, na primjer, je dat primjer karaktera koji je šizoidni karakter. Šizoidni karakter to ne znači osoba koja pati od skizofrenije, nego je to karakter koji je tako introvertan. Moderno se zove introvertan, ali zapravo svaki od tih karaktera, ne znam, bipolarni, histerični, šizoidni, ovakav, onakav, u ekstremnim ispoljavanjima određenih karakteristika koje su dominantne kod svih nas, ima tendenciju da razvije psihopatološko oboljenje prema tome. Pa ako sam ja introvert, odnosno taj šizoidni karakter, ja imam recimo prema tome i depresiji veću tendenciju nego možda vi koji ste zadovoljni u životu i tako dalje, možda kod vas ne postoji nikakva sklonost. Koliko su ovakve okolnosti? Sad taj lockdown je meni bio jedno onako zanimljivo iskustvo i u tom kursu oni su objasnili tu situaciju da su šizoidni tipovi oni ljudi koji kada je krenuo lockdown uopšte nisu razumeli u medijima zašto su toliki ljudi nezadovoljni, zašto se u Evropi demonstriralo i tako dalje. To je to.
imam toliko posla i kod kuće, super, inače mi se ne izlazi, a sad još i moram da sedim kod kuće, to je bio moj doživljaj. Meni uopšte nije bilo jasno. Sada, kada nastupi ovakva jedna okolnost, kao što su pandemija, lockdown i sve ostalo, da li možemo govoriti o sklonostima različitih karaktera ka većoj ili manjoj sklonosti ka razvijenju određenih psihijatrijskih oboljenja i sklonosti ljudi koji su već i pre ovoga imali određene psihijatrijske i psihološke poteškoće, kad se ovako nešto zadesi, dakle, ko je u ovakvoj situaciji više ranjiv i da li možemo praviti tu gradaciju? Znači, vi koji ste uvek zadovoljni i ja kojem je super da sedi uvek u kući, ovo baš i nije okolnost koja možda u tom smislu može da nas odvede u neku psihopatologiju. Ali ko su ugrožene kategorije? Ko su ljudi koji bi trebalo da povedu računa o sebi? Da, pa evo, ako napravimo paralelu sa fizičkim zdravljem, znamo da postoje da postoje slabe tačke, slabi organi, nasledne predispozicije da je u porodici neko već imao neku bolest, znači onda i veća predispozicija da će se ta bolest razviti i kod te osobe. Tako je i sa mentalnim oboljenjima. Osim toga, nasledni su i tipovi temperamenta, što znači da te reakcije, to je reč o hormonima, kako se razmenjuju, brzina razmene, reakcije. Nekako je pristupačnija Hipokratova podela na 4 temperamenta i sada ko je u većem riziku. Naprimer, kolerik će mnogo burnije da reaguje, imaće sklonosti ka besu, ka nasilju, ka agresiji, zato što mu je takav temperament. Za razliku od flegmatika, koji će biti miran, povučen, potiskivaće te probleme i neće reagovati, treba će mu mnogo vremena dok on reaguje. A melanholik ima da plače, dok će sangvinik da pravi pesmu i melodiju od toga. Znači, po toj Katelovoj podeli ličnosti na 16 različitih tipova, ili pak u psihologiji mi to radije gledamo kroz dimenzije, da neka dimenzija koju mi imamo ekstremno s jedne strane i s druge, svako se nalazi na nekoj tački te dimenzije. Sada neko izbalansira, na primjer, kada sam ja radila različite testove i kognitivnog razmišljanja i temperamenta, nekako sam se nalazila u mešanom tipu da imam sve pomalo i da ništa nije dominantno, da sam, kažem sada ja kolerik i da besnim, reagujem, da sam hiperaktivna, ali nisam niti da ne umem da budem kad zatreba. Znači, zavisi od toga kako su nam raspoređene te naše osobine i šta sve držimo pod kontrolom. Dakle, u ovoj situaciji ja bih pre stavila naglasak ne na nasleđe, ne na to šta nam je slab organ i kako će to da se ispolji, već na faktore rizika. Šta su faktori rizika za psihičko zdravlje? Ti znaš da sam ja magistrirala na temi uloga porodice na razvoj psihijatrijskih smetnji i slika o sebi. I definitivno, bilo da je pandemija, bilo da je normalan život, prihvatanje onog drugog je za njegovo mentalno zdravlje zaštitni faktor. A odbacivanje je faktor rizika. I bilo gde, bilo ko, ako oseti da su ga odbacili roditelji, prijatelji, da je ostavljen, on je već pod faktorom rizika da oboli. Od čega? Od depresije, anksioznosti i tako dalje. Dakle, to je ono što bismo trebali da prepoznajemo, koji su faktori rizika i da izbegavamo, ako, na primjer, drugi ne ume da nas štiti, onda da mi sami štitimo sebe. Jer nije samo problem to što su oni mene odbacili, nego je problem kako sam ja to razumela. Možda ljudi uopšte i nisu me odbacili, nego ja mislim da su me odbacili. I zato je pozitivno mišljenje tu lekovito da ja kažem, ne da oni mene ne vole, nego su oni obuzeti svojim problemima i nisu stigli da mi pokažu da me vole, u stvari me vole. Moji roditelji ili prijatelji ili muž, suprug, pa to što kažeš u Kini da su se razvodili posle oslobađanja. Ili ja sam naišla više na probleme
da su se usamili mnogi, da su se osjećali toliko usamljenom i da nisu znali da nađu partnera, jer život nije više bio tako intenzivno društven, nego je atomiziran u svojim kućama i teško je pronaći osobu i ostvariti prijateljstvo i intimne kontakte. A za psihičko zdravlje je jako važan dodir, gledanje u oči, da se mazi, da se dodiruje, da se bude blizu. Znači, čovjek ima energetsko polje svoje koje je tu na dohvat ruke. I sad ako mi ne smemo da priđemo jedan drugome bliže, onda mi ne ulazimo u to polje i onda ne osjetimo tu toplinu. Ne možeš ti ljubav na distanci. Ta ljubav na distanci u principu ne greje. Kao sad da ručamo ti i ja, pa ja ovde imam ručak, pa ti nudim tortu i kažem evo izvoli, jel imaš ti od toga koristi? Imaš samo štete jer ti krenu da se luče enzimi za varenje, a nema toga ništa. Prema tome i to gledanje filmova i televizije i svega toga, to nije lični život. To je život tuđi, drugih ljudi koji tebe ne može da greje, jedino možeš da imaš neko saznanje, ali ne i emotivnu satisfakciju. A emotivno zdravlje je ono koje nas čini da smo zadovoljni, srećni, a emocije tome doprinose. Da, sada ono sve, i mislim da bi to bilo negde već možda i poslednje pitanje, ali to sad sve zavisi od eventualnih saznanja koje imate u vezi sa time. Ono što je meni interesantno, što je vezano za cijelu ovu priču oko virusa, jeste to da se prvo postavljalo pitanje da li je to virus disajnih organa, pa kardiovaskularnog sistema, pa ovakvog sistema, onakvog sistema, i sada provejava naravno i mišljenje o tome da on jeste, da to može, da virus ostavlja i posledice po nervni sistem, znači da ima i karakteristike neurološkog oboljenja. Mene zanima da li imate, da li ste nešto o tome čitali, da li znate nešto u vezi sa tim, da li je to sad pitanje samo autosugestija. Zaista kada sam preležao COVID i tako dalje i držao sam lekcije sve vreme dok sam bio pozitivan, imao sam taj osjećaj da zaboravljam reči ili tako, ili je to možda neka kao autosugestija, sad sam preležao COVID, sad mi je sve dopušteno i da zaboravljam reči i da ne prepoznam ljude po ulici i da zaboravim da vozim pa da udarim u semafor i tako dalje. Znači, da li imate nekakva saznanja vezano za to? I znači, opet je poenta u tome da sada ne bih volao da postavim pitanje koje bi bilo posledice po mentalno zdravlje usled celokupne klime koja je takva kakva je. Krenete u neku zemlju, danas se spremite, spakujete, sutra saznate da je granica zatvorena i to je onda naravno frustriranje. Ne možete ništa da isplanirate. Ja, na primjer, volim da planiram po 3-4 meseca unapred svoja putovanja i sad naravno nema planiranja. Nikakvog. Nego me zanima taj fiziološki moment. Ako nešto o tome. Dva pitanja, ajde. Ovako, što se tiče virusa i utica, ajde da ne ulazimo u prirodu virusa i karakteristike, dosta od toga smo slušali, čitali, znamo i zna se, ali definitivno ljudi koji su preležali, kao i ti, ono što ja znam iz prve ruke jeste da su zaista imali posledice, ali su one bile prolazne. Čovjek nije znao gde je, šta je, počne rečenicu, ne ume da završi, porodica ga gleda, vide, misle nešto s njim nije u redu, stvarno ode na snimanje, pronađu, ima nešto na mozgu, izgleda da je tumor, ko zna šta, pa posle na drugom snimanju ima na nadbubrežnim žlezdama, pa treće ovo, pa ono, uz koronu naravno, sve je to bilo, znači prvo su mislili da je mentalne prirode i da mozak nije u redu, a posle su saznali da je korona i posle mesec dana lečenja i ponovne kontrole, sve se to izgubilo, dakle čovjek je postao normalan, pričao je opet lepo, sastavljao cele rečenice do tačke i izgubili su se na snimcima oni delovi koji su bili pokazani u toku bolesti od mozga do nadbubrežne žlezde. Znači, toga više nije bilo. To znam iz prve ruke sa snimcima i svim detaljima. Dakle, to je prolazna pojava, prošlo je kroz organizam, kao na primjer jetra, žutica.
Taj virus razori jetru, prođe, znači izbuši je kao rafalima i posle toga dođe do regeneracije, jetra se obnovi i kao da nikad nije bilo Da ništa. može se dogoditi da osoba ne sme, ne znam, do kraja života da jede ovu vrstu hrane ili onu, ili da treba da vodi računa o alkoholu i tako dalje. To je sada kao ovo sa vakcinom ruskom, da ne može da pije alkohol. Ne sme ni sa jednom, ni ja sa Sinopharmom ne pijem. A jel? Pa to su dobre posledice. Moj otac sa AstraZenecom ne pije. Niko ništa ne pije. Ne. Pa to će, vidiš, ima duplu korist. M zaštita, M... Doduše nismo pili ni pre vakcine, ali u principu to je nešto što vam lekar kaže, da ne sa kojom god vakcinom, da ste i sa Pfizerom i tako dalje, ne bi trebalo alkohol. Sad, možda je i to neki deo marketinga, ali je bar dobar. Da li će se time bolesti i zavisnosti smanjiti? Vidiš, alkohol služi kao neka vrsta terapije. Kad je čovjek pod tenzijom, onda on tako uzima tu terapiju koja je društveno prihvatljiva i podržana, a i ja znam sa psihijatrije da je kada se skine sa alkohola, posle dolaze ti psihički i psihijatrijski problemi, jer je on alkoholom pokrivao ono što je njegov problem. I zato će možda posle ove pandemije biti više problema, ne zato što ih nije bilo pa se sada javljaju, nego zato što su bili nekako kamuflirani. Miran život, znaš ono, u dobru je lako dobar biti, a na muci se poznaju junaci. Znači, mislite da će ipak ova cijela priča sa vakcinama doprineti smanjenju alkohola? Pa možda, ne znam. To je logičan zaključak i meni je vrlo optimističan, jer vi znate da sam ja pušač u slobodno vreme, pušač za sebe, kako kažu, u svoja 4 zida. Ali meni je to bilo interesantno kada sam otišao na taj pregled u COVID i još kažem pušač sam, ima malo problemi sa astmom, ona mi je prognozirala oporavak za 10 dana. Kaže, pušači odlično odreaguju, a još taj lek koji uzimam za astmu, on je već kao neki preventivni lek. Tako da tako ima nekih stvari koje su mi zanimljive. Niko još uvek nije stavio kao veto na cigarete, niko ih ne sankcioniše, ali alkohol da, ja sam isto protiv alkohola vrlo. Da, evo što se tiče vakcina i što se tiče COVID-a, definitivno imunitet je jako važan. I čitala sam studije da čak i vakcinisane osobe, znači postoji stepen zaštite. Sada ne što su farmaceutske kuće predvidele i dale ova štiti 90%, ova 75 ili 60%. Sada postoje istraživanja koja pokazuju efikasnost na terenu kod vakcinisanih koliko su u zaštiti. I evo, juče sam čula podatak da je 39% zaštita u praksi kod vakcinisanih Pfizerom. Sada, šta to znači? Da bio vakcinisan ili oboleo od COVID-a, imunitet je taj koji štiti organizam. Podjednako, znači ne štiti vakcina, nego štiti imunitet. I s vakcinom i bez nje jako je važno jačati imunitet. A šta urušava imunitet? Evo, na primjer, nespavanje. Psihičko zdravlje je utemeljeno u dobrom snu i u REM fazi. Na primjer, dovoljno je evo kad je bilo bombardovanje pa sirene bude noću, danju, strah. Dakle, buđenje u toku REM faze dezorijentiše ličnost da joj ne treba drugo izluđivanje. Samo buđenje u toku sna. Druga stvar, ishrana. Treća stvar, narkotici. Od alkohola, droge, ne znam šta sve to urušava imunitet. Slobodno recite cigare. Pa da, i neću da utičem na tebe, ali ti sigurno znaš da ti cigarete više pružaju neko zadovoljstvo nego što ti doprinose tvom zdravlju. I moguće je čak, na primjer, ima lažne studije koje pokazuju kao nešto je dobro samo zato da bi se prodavalo.
Ja ne mogu da verujem da pušenje bilo kome može u bilo čemu da pomogne, budući da je reč o brojnim otrovima. Iako se jedno vreme, na primjer, kada je počelo da se koristi duvan, da su mislili, pa čak i lekari pripisivali, ajde možda za nešto dobro. Međutim, istraživanja na terenu, ja verujem tim istraživanjima, iako ima nekad zloupotrebe, da neko hoće da dobije, na primjer, plaća ga ta industrija koja ispituje, pa će on sad ako dobije nešto kao, sad će oni baš to da afirmišu, nego on radi za nju i onda daje lažne rezultate. To je moguće. Ali ja znam istraživanja koja su rađena nisu bila plaćena. Ljudi su radili i brojne studije, imam koje sam lično čitala, koje su upoređivala ljude koji puše i ljude koji ne puše. I one koji su pušili jedan period, i one koji su mnogo, i one koji su malo, dakle i one koji su bili pasivni pušači, to je u Americi, oni imaju para pa istražuju, znači stvarno je dokazano da nije zdravo. Jer, mislim, čist vazduh je i kiseonik nešto što je zdravo, a otrovi uvek su otrovi. Sad ako se u manjoj dozi uzme, pa onda ako čovjek trči pa je sportista pa smanji malo negativne efekte, ok. I tako ti je sa svim faktorima rizika. Što ih je više, to je više ugroženo. Samo ono što bih onda za zaključak volila da vas pitam iz celog ovog razgovora, pošto smo dotakli se mentalnog zdravlja i očuvanja mentalnog zdravlja u ovim ovakvim okolnostima. I pod broj 1, da li možemo ove okolnosti da definišemo kao neke po nečemu specifične u odnosu na neke druge i ako da, šta je tu specifično, šta nije specifično. I ja mislim da su sve te teme i sva ta pitanja nekako jako lepo pokrivena i stavljena u jednu celinu. Ali me samo zanima da li je moj zaključak iz cele te priče ispravan. Znači, živeti kao što se uvek živi, ko hoće da šeta neka šeta, ko hoće da se venčava neka se venčava, kome se razvodi da se razvodi, ko ima projekat neka ga pokreće. Znači da se, kako ja shvatam iz ove cele priče, nije baš sad ću očekam za neka bolja vremena. Imam neku ideju, mogu bi da napišem knjigu ili možda potražim novi posao, da čekam bolja vremena, ili ne znam da se razvedem, venčam ili šta god, čekam bolje vremena, ili oni koji su venčani pa ne znaju da li će da imaju decu, da čekaju neka bolje vremena. Znači čekati neka bolja vremena ili živeti tako, jednostavno kao što se živi uvek. Jedino što do duše ne može se baš preko okeana kao pre, ali o tom potom bit će i to. Da, to nije nasušna potreba. A sad kako, kome profesorka? Da. Vidiš, što se tiče šta raditi, da li čekati ili krenuti u akciju. Ja se sećam kad je počeo nastaviti život normalno. Pa ne samo normalno, nego još intenzivnije. Kad je bilo kod nas, kad je počeo ratno stanje, raspad Jugoslavije i ja sam tada bila, magistrirala, završila studije u Zagrebu i dobila diplomu i došla 89. a za mesec dana više se nije moglo ići tamo. Dakle, i pitanje je bilo moje profesorke tada, bila je profesorka i Nevenka Tadić i Anđelka Milić. One su dolazile, nešto je bilo ono Sarajevo, rat, paketi i tako prijatelji. I mi smo se srele na jednom hodniku i ja tako njoj, kao što ti mene pitaš, ja pitam ne znam sad šta da radim, da li da čekam ili da počnem da radim. A onda je ona mene pitala, pa kaže šta da čekate, ovo je najbolje vreme sada da krenete da radite. I onda sam ja krenula da radim svoju doktorsku disertaciju i Anđelka mi je bila mentor. I dakle, eto jedan slučajni susret na hodniku fakulteta, ona je mene usmerila. Šta ima da se čeka? Jer ja sam upisala doktorske studije na sociologiji, a sociologija ona hvata trenutak. Život se odvija uvek tu. Ono kao što smo pričali, istoričar, a rat pred očima gleda. Nije to više istorija, to je život aktuelni. I ovo sve što se događa, to je naš život, naše vreme. Mi nećemo imati bolje vreme ni drugi život i ne možemo da čekamo. Biološki sat ide
sunce se rađa, zalazi, dani prolaze. Šta da čekamo? Bilo je mnogo ratova različitih, a opet su ljudi živeli i rađali se u to vreme. Imamo one rođene i 42. i 3. i 4. i 5. 92. 3. 4. i 5. Da. Ima rođenih i tada i tako dalje. I sada, i za vreme, evo i sad se rađaju deca, evo baš u toku korone, koliko je dece rođeno, pa majke moraju da ih vole, maze, paze, da s njima idu, primaju vakcine, na kontrole, znači odlično. Pandemija, koga je zadesila pandemija mlade bračne parove, još ako im se dogodilo da zbog pandemije nisu mogli da rade, moj je posao takav da kod mene u pandemiji sve cveta. Ja se nekada osjećam kao ratni profiter, ali nije to zbog pandemije, nego mislim da ponekad se zaista pomislim je li moralno ono što radim, ali dobro, radio sam i pre pandemije i svet ide u nekom drugom pravcu što se tiče obrazovanja, tako da radit će se i posle pandemije. Međutim, ovi ljudi što su u brakovima ostali su u pandemiji, tako pa to je odlična prilika, ne ide na posao, po ceo dan sede u kući i to je pravi trenutak. Mogu da se maze i paze i da im bude lepo. Pa naravno, mislim to sad deluje kao nekako karikiranje i smevanje, ali to je ta poenta, život ide dalje i u ovim ili onim okolnostima, sutra neće biti pandemije, ne znam, pretiće talibani u Afganistanu, kad oni se završe, pretiće nešto drugo negde drugde i tako dalje. Drmnuće zemljotres tipa kao pre nekoliko meseci tu na 200 kilometara. Tako da to je to. Hvala vam za izdvojeno vreme. Ja se nadam da će ovaj razgovor nekome biti koristan. Vi znate da mi možemo da pričamo satima, ali nećemo sada pričati satima za YouTube. Hvala vam, pošto je ipak i nedelja i poslepodne je, cenim da ste uspeli da izdvojite vreme, pa čujemo se i vidimo. Hvala Nemanja i tebi na dobrim pitanjima i na lepom razgovoru.